Procura dela. Gosto não, tira, mano. Não. Ne, ali reci mi, misliš da je umesno i da li priliči tvoje pozicije? Verujem da si bolje sredio. Ne, ali samo mi objasni. Dole kleptokratija, dole kleptokratija, dole kleptokratija. Mislim, ta arogancija je baš onako od degutanta. Za jednog PR-a univerziteta. Ljudi, to ti je vladavina lopo, to kad završiš fakultet naučiš. Hoćeš da kažeš da sam ja lopo? Hoćeš da kažem da ti radi profesionalno. A možda malo i to. Sad ne znam da li si malo lopo sa strane, ali ono, znaš. Prosto sam lopo, direktno ja ti imam. Čekaj, ljudi, da ću pričati. Ono što ćemo javiti, da ću vas prosvete nauke. To vam je sve omogućeno. To je omogućeno samo za ovu godinu, ispaljeni su ljudi prošle godine. A inače dve generacije na filološkom i dalje nisu na budžetu s 48 kvena. I jedna devojka sa FPN-om je rekla da je došla na šalter i da su joj rekli, to jest ne njoj nego već većine ljudi, da moraju da ipak plate celu školarinu. Znači čak i to što ste kao dali, zašto ne veruš, da mislim da ljudi važu, da im je neko da im je razlog. Marene, ko to će uplatiti školarinu? Dogovoreno je da preporuke koje je ministarstvo dalo univerzitetu, oni su na njih je pozitivno odgovorili. Tomo je nedeljna platna, znaš? Apsolutno ne postoji. Ali te odluke nisu sprovedene. Da, jesu. Ne, nisu sprovedene, ljudi i dalje plaćaju ovu školarinu. Moj rođeni brat je prošle godine dobio isto i to iz Vrčki kao da mu bude plaćena školarina i nije plaćena školarina. Koga laže? Znači, ona te stvari se ne dešavaju. Ne zameri, Marijan. Moramo svi da se javljamo sad na telefon sa Marijanom. Da, Marijan, to je bilo sve. A ko je? Druže, veri mi da nije dobar trenutak. Ne, ajde da svi čutimo da se oseti neprijatno. Ajde da svi čutimo dva minuta da se mu bude neprijatno. Aj, ko pitki je da živi? To da, to da. To da, to si pravo. To si previdao sam. Mi nemamo razloga da lažemo. Dobro, znači, bilo je pitanje da li se ti slažeš s ovim što smo mi... A ne, ne, o tome da ste ispalili, da država je ispalila i prošle godine i ove godine. Studente koji me obećala kao da će im platiti školarine, što je prvo rešenje koje nije dobro, jer je partikularno i trenutno. A to je ono što naš protest ne traži. Naš protest traži trajno rešenje. Dobro, možda mi kažeš da čeka 48 poena? Pa zato što je toliko bilo, nije važno. Ne, dobro, zašto ima 32? Pa eto, tako, zato što je tako. Zašto? Zašto neko smo uvijek? Glupo pitanje, možemo da kažemo i 49, razumeš? Ne, ne postoji glupo pitanje. Svarno ne postoji. Reci zašto nije, zašto nije što nije. Zato što je prethodno bilo 48 i zato što je keći za ovu koju sam lako uvijek. A zakon propisuje da sljedeće godine morate da imate 60. I šta ćemo da radimo? To ne može ni u skladu. Zašto svaka godina počinje s početka sa tvojim? A kako je dekan? Ne vidiš, znaš o čemu se radi, trebaš samo da se baviš malo drugačijim stvari. Aj, na kraju krajeva... Pazi, poenta onoga, znači, tvoj protest je okej, vi ste sada dobili 48 poena. I to je okej. Dobili ste absolventske, jer imate neko ko nije upisan ove godine sada kod nas. Rangirali smo, pričamo o idućem. Na filološkom fakultetu. Znači, u generaciji iz 2011, znači, 2009, 2010, 2010, 2011, znači, 2008, 2007, 2008, 2009, 2010 je bilo više mesta na budžetu. Samo jedan moment. Znači, dozvoli mi da završi. Znači, bilo je više mesta na budžetu od studenta koji su uspjeli da ostvare 48 poena. Za studente iz generacije 2010, 2011 bilo je 16 studenta koji su izašli iz budžetske kvote i za te studente fakultet je omogućio da se upišu na tenis fakultet. Kada ste ljudima koji su platili opravu godine, koji su to platili treću godinu studija, bilo pisani regulari. Čekaj, čekaj, znači mi pričamo o upisu 2009, znači za generaciju tu. Ovo je Marija. Da li si ti obnovila ili nisi obnovila godinu za god? Marija, to nije po zakonu. Samo se odrijeli malo godine.
Bući, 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 bući. Okay. Evo, možete dati izjavu ovde. Da spitam samo imamo ovde. Vi ste dobili to što ste tražili, 48 budžet. Kada mi svake godine to tražimo i svake godine kao dobijemo i kažu nam od sledeće godine 60. Naš zahtjev je da, da za svaku godinu bude 47, a ne da ove godine nama to kao povuka. Ja imam samo pitanje za tebe. Drugo, znači, postoje, postoje, postoje jedan da mnogo bitniji. Ne odgovara se na pitanje pitanja, a nemoj tako, Marijan. Ne, nego da budu, da budu ne veće tri minimalne plate, makar... Na kraju krajeva, to je najvažniji naš zahtjev. Da. Šta? Da bude besplatno obrazovanje? Ne, ne, to je obrazovanje, nego da je minimalne mesečne plate. To je cena, to je cena koju može da plati svaki građanin Srbije. Ali vi ne znate ni naše uslove. Ja nisam neko ko može da ti odgovori na to pitanje. Nema ne. Znači da je 120.000. Pola godišnje minimalne plate. Ne može ne. Ne, nas ne zanima za naše uslove. Ne, ali pazi, samo da pitam šta je moja moralna odgovornost. Moja moralna odgovornost je da upisam... Možda vam daš koncu za nopisno posao. Ja ne mogu da uradim dalje od svega toga. Da, a možeš za kameru... To je na moj... E, možeš samo za kameru da kažeš koji je ono beše tvoj posao? Da, šta si ono beše zarašio? Vi se zaista igrate sada i ovo nije okej. Pa ne, ne, igramo se. Šta nije okej, ti ćeš otići kući sa tvojom platom, studenti će otići sa svojim problemima. Šta nije okej? Šta nije okej? Znači nešto moja plata. Da, znači. Želiš da ti da? Da. Nije to, nije to. Što ćeš da mi vratiš? Što ti kažeš da ovo nije moralno? A to nije tvoje, moju platu sam ja zaradio. Da, nismo ti platili. Porezom ti je platili. Šta si to radio? Šta je posao PR-a univerziteta? Ja mislim da to je jedno legitimno pitanje. Se bavio odnosima s Ja sam pričao s vama.